Primijetili posebno ovih zadnjih dana, televizija Mlava se trudi da isprati sve što se događa na našim terenima, pogotovo kada su u pitanju ta okupljanja, ta druženja lovaca i svih ostalih ljudi dobre volje koji imaju namjeru da nam pokažu da su upravo to drugari i da su spremni da se okupljaju na ovako prelepim mjestima kao što je ovo na kome se danas nalazimo. Upravo je ovo Dubnica, a lokalitet Kaluđerac, izvor i lokalitet na kome je, kažu, bio nekad manastir i nešto što je istorijski značajno za ovaj kraj. Oni su se pre nekog vremena nedavno odlučili da sve ovo lepo obnove, sačuvaju i da ponovo ovdje počne da se okuplja veći broj ljudi u toku godine. Naravno, ja moram da pomenem, Švaca, čuveni harmonikaš, odnosno muzičar ovdje iz Dubnice, je jedan od ljudi koji je sponzorisao i naterao ljude da se ostale, u stvari da se ovdje malo više okupljaju. Napravio je dole čak i bazen, napravio je i restorančić neki i ovo ovdje živi. Nešto što može da nam posluži za primjer kako treba da se družimo i kako treba da poštujemo sve ono što nam je priroda dala. I među boljima ima najbolji. To je bitno. Uvijek. Ej, to je bitno. Samo pošteno. To je ta ekipa. Da, ta ekipa. I među brojnim događajima koje smo beležili ovih dana, ja moram da izdvojim ovaj na Kaluđercu, to je u Dubnici, na jednom prekrasnom mjestu. Događa se nešto što samo lovci znaju da organizuju. To je još jedna gulašijada u spletu svih ovih događanja, odnosno gulašijada koje su bile ovih dana, koja je prelepa, možda zato što je na prelepo mjesto, ali možda i zato što je organizuje jedno lepo udruženje, odnosno dobro lovačko udruženje i sedlara koje se zove Fazan. Sa mnom je predsjednik i njega ćemo da pitamo kako je u stvari danas sve došlo do ove organizacije, ko je ovo smislio i šta na kraju očekujemo, ko će da pobedi. Vidite kako, ovdje je sve osmislila lovačka sekcija Dubnica,
koja je u sastavu lovačkog udruženja Fazan Sedlar i mesna zajednica Dubnica. Ovo je, čini mi se, peta ili šesta gulešijada u Dubnici. Već to je, možda zovemo i tradicionalna gulešijada. Odlično. Kaluđerac, izvanredno mesto ovako za tu priču. Koliko ima kazana, odnosno gulaša danas? Ja nisam brojao, ja mislim da ima negde oko 15-ak. Mesto je izvanredno mesto, što se mesta tiče, hladovina, sve je okej. Lovci se stalno organizuju, pogotovo na ovakvim pričama, ali i u lovu su dobri. Lovačko udruženje Fazan ima verovatno probleme kao i svi ostali, ali da pitam, kako se danas opstaje? Pa vidite kako, sve je teže, međutim, kod pametnih ljudi se nađe mesta i može da se opstane uz malo bolju organizaciju, ukidanje troškova i tako da malo štednje i može. Fondovi divljači, ste zadovoljni sa onim što je na terenu? Pa ono što imamo zadovoljno, znači imamo fazana, imamo prepelicu, imamo zeca, srnu i divlju svinju. I u to u dobrom broju. Prošla sezona lova je na srndače bila verovatno jako uspešna, pošto znamo da ste vi do sada imali dosta dobre rezultate. Kod nas je sezona na srndača skoro gotova, ostali su još jedno dva komada da su stele. Kao što je poznato, kod nas dolazi i lovci iz Španije na ostre srndače i mi to brzo završimo. Dobro, to su znači one priče kad je pitanju lov i ono što je priprema bila za ovu priču današnju. E sad, vaša ekipa i Sedlara je ovde spremala gulaš. Naša ekipa je ovde spremala gulaš, branimo drugo mesto, a i napadamo prvo. Od čega ste ga danas spremali? Mešano meso, tu je meso od junetina, svinjetina i srnetina. Šta očekujete? Prvo mesto. Da održite ono što ste započeli, tako. Dobro, želimo mnogo uspeha, pa kasnije ćemo da vidimo o čemu se radi i šta se događa, a vi ćete da podržite naravno i ove ostale sekcije. Apsolutno, sve ostale do kraja. Izvolite da probate. Mi da probamo, da ocenimo kakav je. Kako najaviše brojne ekipe ovde, međutim iz Lučice vidim da je jedna spremna ekipa završila posao i šta očekuje? Pa ja to je jedno sportsko nadmetanje, druženje, kao prvo druženje i drugo da se zahvalim domaćinima, lovačkom udruženju Fazan koje nas je pozvao i da iskoristim priliku početkom prvog vikenda u oktobru mesecu u Lučici organizujemo drugu gulašijadu, da pozovem sve prisutne takmičare da dođu kod nas, da vide šta je Lučica, šta je društvo i šta drugo, jedno sportsko nadmetanje. Pa ko lepši, bolji skupog gulaš, šta nek pobedi. Lučica je nedaleko od Požarevca, sve ovo naš okrug, Vraničanski. I počeli smo zadnje vreme mnogo da se družimo, pre svega na ovakvim pričama. Da li je to baš ono prava stvar, lovačka? Jeste, to je prava lovačka stvar, više druženja, komunikacija s ljudima, više ekipe pozvati na takmičenje, upoznavati ljude. To je ono pravo, ja mislim, očekujem da stvarno to bude ono fair. Neću da vas pitam kako ste spremali gulaš i za recept, mnogi će to da vjerojatno i kriju danas, ali ću da vas pitam ko je tu sve učestvovao. Ajde, pa evo, od ekipe, gospodin Petrović Pavle, glavni odgovornik, Savić Jovica, Saša Marković, Dušan Barbulović i Miloš Stojanović. Dobra, i ja kao Dragan Marinković. Dragan Marinković, vođa ekipe, naravno, dobra ekipa, sigurno očekujemo i dobro rezultat. Normalno, to očekujemo svi. Pa dobro, vidimo se, ako ne u Lučici, onda opet... Onda neko... Zdravlje u Lučici, ja se nadam prvog, znači, oktobra, znači, to je prvi vikend oktobra, svi da dođu, evo, zvanično zovem sve učesnike, ko želi da dođe, nek dođe, da vide šta je gulašijada u Lučici i ko druga po redu, ko bolji, taj neko gleda.
Koliko dugo ga kuvaš? I sad. I tu je negdje pri kraju? Da, god. Samo čekamo. Svaka čast. Prelepo. Da se okrećemo, la? A, ljuta papričica. Pa ne znam, ovaj možda bude i najbolji. Už neko bude pošteno od prvog do trećega sad. Ne mogu da kažem da sam najbolji. Ako neko raspita. Ne. Svi, ja... Razumeš se ja to. Ja sam takmičar. Nisam u spremljenju glaša. Ja sam takmičar. Mene ne interesuje, jelo nije to. Ja volim da sam takmičar. Mlava Petrovac. Mlava Petrovac. Mlava Petrovac, bravo. Ja moj. Ne treba loši. Bravo, bravo. Još jedna ekipa za koju ja garantujem da ima dobar gulaš, da li će da pobedi, to zavisi sad od onih koji ga probaju, ali nema veze. Da čujemo, ekipa iz Ćovdina, ko dolazi ovde, ko je predstavlja? To ekipa je, znači, lovačko udruženje iz Ćovdina koje dolazi tu ekipno da se takmiči. Mi imamo 7. augusta kod nas u Ćovdinu, gde dolazimo ekipno da se takmičimo i da dođu ljudi kod nas. Mi imamo već prijeljeni 15-16 ekipa koje treba nama da dođu tu. Eto, mi smo uveličali ljudima veselje ovde, jer je to neko takmičenje, nebitno ko hoće da pobedi, bitno je da se mi svi zajedno družimo to. Tako je, lovci su uvek po tome prepoznatljivi. Baš tako, lovci su tu, eto, mi kao jedna organizacija tu uz Krilaš, Ćovdin Krilaš, lovačko udruženje, ekipno dolazimo ovde da se takmičimo i idemo po celoj Srbiji. U Žagovini smo bili prvi, gde je to stvarno bilo neka lepa mesecacija, bili smo u Sekuriću na Pasuljadi, dolazimo svuda i tako da je to... Uglavnom se lepo provodite i blizu ste pobeda uvek. Gulaš danas je bio dobar, kako mislite da će žiri da odradi svoj posao? To je njihov posao. Znači, upravo tako. To je njihov posao, znači oni znaju šta ja znam, ako je sve u redu, kako oni ocenjuju. Svako ima svoj izbor ukusa, znači mi kad dovodimo sudije kod nas, to su sudije koji su profesionalni kuvari, ovdje ne znam ko su, šta su i na koji način, tako da je nebitno. Dobro, družimo mi se znači ovdje šta bude bude, ali se vidimo u Ćovdinu. Možemo da mimo iđemo ni ekipu iz Dubnice, jes da su oni sad zauzeti sa probanjem onoga što su radili danas, ali nema veze. Da vidimo kako ste spremali, šta ste spremali danas i šta očekujete. Sprema se gulaš sa junećim i sinskim mesom. Očekujemo znači, neke drugo, treće mesto, znači ovo. Ništa nešto, no. Imali smo i prvih mesta, ali dobro. Ma dobro, kakva je to lovačka gulašijada sa svinskim i junećim mesom? E, pa to je sad tako pravilo. Ništa nisu nam... Lovačko pravilo... Svaka čast, ovde ste zbog druženja, a ne da, zato... Apsolutno zbog druženja, da. To je naša odabrana ekipa koja je, znači, no, stvarno uža, ali odabrana ekipa koja je perfektna sa saradnjom, znači svi pomogli, eto. Bravo, inače Kalauđerac, ovo je vaše mesto ovde i prelepo je, jel se često okupljate ovde? Ovde se često okupljaju, ja konkretno nisam iz Lvova, ali najveći broj članova ekipe je iz lokala, znači iz Dubnice, no, dosta, tu smo često i tako. Dobro. Da vam poželimo da pobedite, baš. Mada vi ste domaćini, treba nekog sa strane da pobedite. Hvala, pokušat ćemo, valjda će da bude. Pozdrav. Izvolite slobodno da probajte, znači... Ajde, ako ostane nešto od vas, mi ćemo da probamo. Ostaće. Onci živeli, zdravlje. Ja bi molio takmičare za poštovanje pravila. Takmiče se... članova u ekipi. Takmičari, dozvoljeno je vuča
i padanje i klizanje bilo kako. Do groblja! Ajde, sviraj! Takmičari moraju da poštuju. Kad ja budem dao znak, tad će da bude početno. Kad bude prekinuo, znači bit će proglašen pobednik. Samo jedna ronda. Samo jedna ronda. Robac. Samo noge. Spremni. Pripremi. Dođite ljudi, ajde. Nema četiri. Tri, četiri. Tri, četiri. Sad. Ajmo, ajmo, ajmo. Uči. Idemo. Idemo, tak ti čeli kafanita, takvene. Uvidila, crvena, duboča. Idemo! Ajde! Ajmo, zeleni! Ajmo, Luka! Još malo, još malo, još malo, još malo! Ajde, ajde, ajde! Ajde, pegni! Vrati nazad! Uvijek smo ga uvijek! Ajde, ajde! Pripremi se! Pozor! Sad! Ajmo, sad! Ajmo, ajmo, ajmo! E sad ovde uglavnom se spremaju gulaši, međutim ja sam, nešto mi se više svidelo ovde na ovom štandu, na ovom roštilju, pa da čujem samo šta ti sad spremaš? Malo roštilj, kobasica, to je to. Ne, ali srneća nije? Ne, ne, kobasica, to je nema svinska domaća, bez divljači, to je znači čista domaća svinja koja je odrađena, kasapin odradio, filetirao, napravio domaću kobaju, to je to. Šalim se, ja znam da lovci uglavnom i vode računa šta rada. Ne, ne, mi, i da... mi jesmo lovci, ali sad smo u stagniranju, pošto ima neke nove snage koje misle da su mnogo kompetentnije nego mi stari lovci, pa oni to sve organizuju i na neki svoj način. A mi smo ekipa koja je odvojena od lovaca, čisto drugari. Ali moram da vam priznam da je ovaj vaš ovde kutak najlepši. Slušajte ovako, ovo je naš kutak i ovo naše društvo i ovo naši drugari. Mi smo ovde jedno stotinak ljudi propratili danas, koji su dolazili, jeli, pili, otišli i evo još uvek radimo. Svaka čast. Mislim da ćemo da se vidimo ovde na ovom mestu prelepom mnogo puta. A samo da pitam, kako je li održavate ovo mesto, je li se trudite da ovo... Evo naš štand ovde gde smo mi smo to odradili pre nedelju dana, odradili svoje mesto, očistili, kamo sreće da su svi došli. Ovo je stvarno lepo mesto, ovo je, što kaže, jedna svetinja koju mnogi ne znaju. Kroz kapiju ljubavi i... Dobro, ima tu, to je moj burazer, Nenad voli on tu ljubavnu avanturicu, uvek da bude tu negde zapisana i negde uočljiva, pa, tako ljudi, da... Pa ljudi, na ovom mestu ovakvom... Slušaj, ovo je nekadašnja bogomolja Dumnice i Resave, prvi manastir je bio gore, nekad porušen za vreme Turaka, a ovo je obnovljena crkva gde se nekad manastir i monasi ovo je polište, tako zvano. Ovo je odradio Švaca pre nekoliko godina uz našu pomoć, tako da ovo mnogo lepo izgleda i hvala Bogu da je došla ta gulašijada i ovde gde treba. Odlično.
vidimo se mi ovde i sledeće godine, ako ne i više puta u toku godine. Nadam se više i sledeće i više, pa normalno. Idemo mi dalje, da, ako se ne ljutite. Ništa, prijatno, da nastavite dalje, pa opet nam radi. Tu smo mi, Rošti radi, Gulaš, ne znam, možda je prazan, kaza, možda snimite, ali ja mislim da je već prazan, a Roštilja ima. Za tri dana. Kamera, idemo dalje. Miško! Ajmo, Miško! Bravo, Miško! Ja mogu da u mesto. To je ja. Znači čima da je... Dobro. Mene ja bi oko baš. 4, 4. I nema zalet, stani. Nema zalet, stani. Dobro, čoveče, tu sve im tu. Ako prebacim. Bravo, bravo. Bolje si ga pustio prvi put. Važi, super. Važi, vedeti. To je iz mesta! Tu loga, pored linije. Eto ko? Samo ti uživaj. E, ovo je pravilno bacanje, jedino do sad. Ako se kaže da noga ostaje dole. Ma ti, bre, nemaš pojma, znaš mi. Ovako se stavi noga na liniji. Stavim kamer, ja mogu samo da podignem ovu nogu kad ga bacim. Malo se pomeri ovako samo, da nema šta da pitam, pričamo samo. Ekipa iz Troponja, Kumovi se zove, kapitan je Ajkula, ja razgovaram sa jednom velikom osobom, jednim poštenim čovekom. Kaži mi kako je danas bilo, je li sve u redu? Sve u redu, uvek je u redu i družin je na nivou i to je to sve. Prošli smo kroz kapiju ovde, kaže ne tamo, kapija ljubavi, veselja, šta već piše ovde. Ja kažem pa idem, dobri su ljudi ovde, vidim da je sve u redu. Ne, sve u redu, samo jedini problem je što... Je bilo. Jedini problem je što ja najviše osvojam medalje i pehari ovde u okolini. Malo zavide, jel? Pa malo zavide, pošto se ja takmičim. Ja ne kuvam gulaše zbog hrane, ja kuvam gulaše zbog takmičenja. Ovde su uglavnom muškarci, lovci. Morat ću vas da pitam, kako vama sve ovo izgleda, kako vam se čini ovo što oni rade, jel znaju oni da spremaju gulaš? Naravno, obožavam. Svaki gulaš sam tu. Jel im pomažete malo? Ja i Ajkula smo ekipa. Čuvena ekipa? Čuvena. Dobro, sad mi je jasno da morate da pobeđujete jer imate i iskusnog... Ja, pa imaju i moji drugi prijatelji i kolege, imaju isto podršku po 20 njih koji su tu, ali jedan kuva i jedan je pomoćnik, a ovo su sve oni ljudi koji jedu i piju. Dobro, vatru sam malo prespremio, bila je super dok se kuvao gulaš, kod tebe sam bio baš, imamo lepu priču, nadam se da će da bude i opet neka medalja. Nadam se, ako je sve pošteno u redu, ako nije... Onda o tom potom, jer sad znate sami kako ide to. Za sad ovoliko, vidimo se na nekoj sledećih gulaša. Vidimo se i dođite na... Da probamo. Da. Hvala. Thank you.
zavešam ovaj gulaš da vidim kako izgleda. Kaže Dubnica, Porodin i Bobovo spremali su zajedno gulaš i šta smo danas spremili? Pa mešano, najbitnije meso. Vidim da je dobar, od čega je sve? Šta ima od mesa? Pa juneće i svinjsko. Išli smo na čisto nebi, divljač, jer ovo nije gulaš jada divljači, već. Lovačka jeste, ali lovci pokazuju da se druže i ne sad, nekad lovačka, lovačka jeste, ali smatram da treba se praviti gulaš, da kažemo, da ne ide divljač. Jer divljač, ako je to nešto već drugi ukus, nešto drugo i... Drugačija priča i drugačije se ocenje. Dobro, ko je sve u ekipi bio danas? Pa bili smo ja, Đole, Pegi, Mirko, Neša, naš prijatelj iz Bobova. Goran. Dobro, Goran iz Bobova, ja vidim da ste vi završili sa gulašem, prelazite već na kukuruz. Pa, treba malo da se pregradi. Ne, dodajemo malo post. I da vidimo, jel se očekuje pobeda ili ne? Po! Jeste se trudili bar? Hvala Bogu, sad što kaže, šta je tu je. Varno se pojede. Tako je. Ništa, pozdravljamo vas, da vas ne ometamo. Očekujemo i gospođe koje će dođu kasnije malo na večeru i tako. Odlično, jel imate svetlo ovde? Pa, a to će da bude dole ili će da bude dole ili ovde kod vas? Pa morat ćemo agregat malo mi tu, ako ne, dole ćemo... Mesto je predivno, tako da... Dole kod pevaljke, kod nje ima svetlo. To ste vi rekli. Pozdrav, vidimo se dole vam. Prijetno. Kod pevaljke. Stavi nogu na belu tačku. Tu ti dule nekako. Bravo. Bravo! Pobedi, ja mislim se zezite. Dule, aj dule, dule, dule. Baci nogi. Još bliže, eto, Đuro. Deli, brdi se, on će baci tu. Dobar, dobar, dobar! Prvi je. Prvi, još ovo. Bravo, bravo, bravo! Ajde Dule! Dule se nije prijavio! Ajde, ovako nije baci Dule! Ajde Dule! Ajde ću da pakneš! Gađe nju! Nju gađe! Ne valja! Bravo! Ne Dule, ti si uopne! Ti si glavu nju, bre! Ne si glavu nju! Ne znam ni ko je kuvar, ni ko je pekar, ali ovo je prelepo. Ti si ovo peko, svaka čast. Šta je bilo danas na meniju sve? Bilo je jeretina, gulaš, roštilj, tortilje, palačinke. Tortilje što su dobre. A kako ćemo da sa ovim rezultatima sad na ovome žiri što radi na... Pa ne znam, očekamo još pola sata. Jel očekujete pobjedu? Možda ne. Bitno je takmičenja, pobjeda. Ko je sve u ekipi? Da nabrojimo drugare, da ne bude da se ljute, oni ja i ti pričamo samo. Tu su ti... Šoka, Miloš, Krca, Toza, Boki, Dalibor. Vidim da ste pripremili već korenje, tako da malo da pregradite, kako kažete. To su naši drugari, domaćini doneli korenje da pečemo. Tradicije. Neka se nađe i to, tako, da bude raznovrsno. Dobro, očekujemo da se vidimo i ovih godina narednih. Kažu da će to ovo dugo da traje. Hoće. Tu smo. Mi smo tu. Aj sad još samo da kažemo nešto o Kaluđercu. Ovo mesto me oduševljava, ja ne znam zašto ljudi ovakve stvari ne koriste malo više i malo češće. Je li ima šanse da, vi ste svi lovci, ili tako, da se ovo održi ovdje? Pa ima šanse. Samo malo da se potrudimo više. Samo malo da se potrudimo, da se to sredi, da... Bitno je druženje, ništa drugo. Dobro, ja ću da vas pozdravim. Uz tortilju ću još malo da probam ovako, pa idem, ako pobedite, dolazim da probam i gulaš, ako ne pobedite, neće. Važi. Prijatno.
Još jedno prelepo mesto ovde na Kaluđercu, odnosno sva mesta su lepa, nego ja kažem zbog ovoga roštilja ovde i ovo kukuruza na roštilju. Meni se više sviđa kukuruz nego ovo meso. Jel se slažete ili ne? Pa ne. Nama se više sviđa meso, a kukuruz je kao aperitiv. Da se pregradi malo, tako malo prerekoše. Dobro, da čujemo koja je to ekipa? Ekipa je, imamo tu tri ekipe, imamo. Tri ekipe su na ovom mestu? Da. Lovački, mi smo svi lovci, znači iz Dubnice, koji smo imali tri ekipe ovde, napravili smo tri ekipe, znači... Pa sad nazivi, nemamo, znači... Nema veze, nema veze, važno da se družite. Kakav je taj gulaš da ste spremili i to nas posebno interesuje, pošto ćemo da očekujemo rezultat. Ovo je srneći gulaš spremljen, znači... To je pravi lovački gulaš. Da, pravi lovački srneći i od divljih svinja, isto mjesto ima. Znači, mi nismo spremali ovako drugo, nego samo jedno divljač je na repertoaru kod nas. A je sada imalo je pravo da se sprema i svinski, dajem primjer... Mogli se da prave od svakog mesta koje imaju, u stvari, ljudi na raspolaganju. Da. Dobro. Nadam se da na ovakvom mestu možemo češće i u toku godine se družimo. Svake godine uvek će da budemo ovdje. A pogotovo svake godine. Da. Po jedan put. I da se družimo. Mnogo sreće u narednom periodu i da pojedemo u zdravlju sve ovo što ste spremili. Uvek ste dobrodošli, vi kao televizija i sve televizije, normalna stvar. Ma mi posebno kako sve. Bez televizije Mlave nema ništa, šta ti? Da. Okej. Pozdrav, sve najbolje. Prijatno. Pratili smo ovog momka sve vreme dok se takmičio i činilo se da će možda prva, druga da nekako prođe, međutim ovako do kraja svaka čast. Koliko treniraš ti? Kako u stvari uspevaš da ovo radiš ovako? Ja uopšte nisam trenirao. Jednostavno mogu da pijem i brzo i to je to. Kako se osjećaš sad? Solid. Koje ti ovo pivo poredi? A sad me mnogo pita. Jel imaš Digitron? Ne, imao je dobru. Ne može da se izmeri. Dobru podlogu imao, naravno. To je bitno. Gulaš, najel sam se i to je to. Bravo. Znači, jedite gulaš. Da bi mogli da pijete ovo. Svaka čast. Idemo na najbolji gulaš, da vidimo ko je najbolji, pa ćemo onda da i mi probamo to isto. Okej. Kao ja i ti ja se takmičimo, može? Ma uvijek. Pozdrav, čestitam još jednom. Lučica 1 za učešće podršku na održavanju gulašijade u Dubnici. Lučica 2, isto udruženje lovačkog kotlića Čovdin, za učešće na gulašijadi 2016. u Dubnici, kafanice kod Čošketa, jednu zahvalnicu. 10 drugari Dubnica, jednu zahvalnicu za učešće na gulašijadi. Alo, kapiteni. Nisu došli. Dobro, kapiten ekipe mora da bude ovde zbog proglašenja, gde su koverte? Kumovi Troponje, zahvalnica. Sale. Ajmo, Peđoline Pegi, jednu zahvalnicu za njega. Možeš i u bazen, Pegi, spreman si. Dubnica 1, Stanković Dobrica za učešće na gulašijadi. Eveli. Dobro. Radi Sadović Zoran, Dubnica za učešće na gulašijadi za kuvanje gulaša. Janković Zoran za učešće iz Dubnice isto na kuvanju gulaša. Deja Rajić, Ročevac. Nije tu. Daj Čane, to ćemo ponesati. Evo ga Čane, on je za sve tu zadužen. Jednu zahvalnicu, mesna zajednica Dubnica, za pomoć i sve u učešću gulašijadi. Evo sad, nadam se da su svi kapiteni ovde.
i mi da damo diplome za sve, da proglasimo ovo, pa da damo diplome i dalje. Najbolje. Ajde onda da damo i za Vuču Konopca. Za prvo mesto Vuču Konopca, kumovi Stepenac, kapitenu ekipe, ide za hvalice i medalja. Drugo mesto za Vuču Konopca, Dubnica, sekcija Dubnica. Moram se vidi deli. I treće mesto. Lučica. Kapiteni Staviću. Bacenje kamena s ramena. Prvo mesto Mihajlović Goran. I... Dečko otišao kući. Drugo mesto Darko iz Trpenca. Bravo, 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 bravo. Treće mesto Pavlović. I treće mesto Pavlović Ivan. Dobre, treći bre. Treći je Radisavljević Miloš, organizacija malo za taj jedan. Pogrešne informacije mi zadeluju. Prvo mesto, Vučković Vladan. Drugo mesto, Radisavljević Miloš. I treće mesto, Boki Crkvenac. Ajmo sad da vidimo proglašenje pobednika za Lošijadu. Takmičari su tu, nadam se da sve koverte nisu otvorene. Pokažite koverte gore da vidimo da nisu otvorene. Ko te koverte bude otvorena, vi ćete diskvalifikovati, da znate. Nema Marka. Evo ovako, ja bih zamolio žiri da počnemo od trećeg mesta. Otvorite koverte svi, kapiteni ekipa. Gulaši su ovde, ocene su ovde od sudija. Sve je bilo javno, znači sve možda bude na kontrolu i na proveru. Ko hoće da sazna koliko ima bodova njegova ekipa, postoji ovde. Kad otvori koverat, otvorit ćemo sljedeći i vidjet će koliko ima bodova. Otvori treće mesto, Slađane. Treće mesto je broj 12. Bravo! Ko ima broj 12? Bravo, Lešo! Imam li neki 12? Evo ovdje! Ekipa, je li ima neka ekipa broj 12? Lovačko udruženje Fazan Sedare. Evo, predaj, hvala. Čestitamo na treće mesto, mestu Pekar. Prođite. Ajde da vidimo drugo mesto. Drugo mesto pripada ekipi broj 6. Bravo! Ekipa broj 6. Bravo, Žitro! Ekipi broj 6. Čekaj, to je drugo mesto, stepe!
I ajde da vidimo prvo mesto. Prvo mesto. Prvo mesto na današnjoj Glošijani, time će da završimo, pa nastavimo slavlje. Ja se nadam do zore, dok nam nije zima. Ekipa broj 1. Ekipa broj 1. Ja molim ekipa da priđe. Pehar, primate. Ekipa iz Čovdina je pobedila na današnjoj Glošijani 2016. u Dubnici. Ja se zahvaljujem svim takmičarima i takmičarkama koje smo imali na učešću današnjoj Glošijani. Vidimo se sledeće godine. Ljudi, veselje do zore, nadam se, uz orkestar Švace i Nice. Bravo za Čovdin! Želite pozdravljeni, lep provod, do sledeće godine. Hvala lepo! I teško je pobednicima da se priđe, međutim pokušat ću da se probijem ovako do pobednika ove gulašijade ovde u Dubnici. Ne znam koja beše po redu, treća valjda, treća gulašijada, a vi prvi opet. Šta da kažem? Mislim, šta reći, uvek su dobri. Nikad bolji. Uvek će biti. Najbolji. Najbolji. Još jedna reko, dobra reklama. Rekao sam lepo, znači mi ne ocenjamo nešto što nama treba. Znači mi znamo kako živimo. Šta radimo? Najbolje se ocenjuju. Najbolje se ocenjuju. Raspoloženje je pravo, aj malo ovako kamera da vidi. Malo kamera ovako da vidi šta ste vi to uradili. Tako, predsednik komisije da dođe malo i do nas da vidimo. Dođite vi, predsedniče ovamo. Odite ovde pored mene ovako. Ja čestitam pobednicima, nadam se na učešću sledeće godine. Hvala Bogu. Lepo da se družimo, koji svake godine. Hvala Bogu, to je. Pobedio je najbolji, sudije su bile javno glasanje, sve je bilo javno, znači pobedio je najbolji. Najbolji, tako i treba. Vidimo se sledeće godine. Živeli! I sad ja moram ovako na kraju da pitam predsednika komisije, odnosno, pa da, predsednika komisije, čoveka koji je bio zadužen da oceni sve ove takmičare ovde, naravno, na pravi način i kako treba. Je li bilo teško danas? Pa jeste bilo malo teško, malo je bilo je promena, do sad smo bili u centru sela, pa smo sad malo promenili u prirodi ovo održavanje Glošijade. Zato je malo bilo teško oko organizacije, ali sve se stiglo, malo sa zakašnjenjem, ali stigli smo sve. Mnogo gulaša bilo i onako nama se činilo svi su lepi. Kako je to? Šta je bilo presudno? Pa ima nešto što je presudno. El su sudije, gledam u ocenama, dva boda je bila razlika između svih sudija, između tri sudija. Znači da je presudilo kvalitet. Stvarno onaj najbolji. Da, najbolji. Dobro, bacanje kamena s ramena, interesantna srpska prava disciplina. Ljudi nisu pripremani, ali koliko vidim, dobro je to išlo. Pa jeste, dobro je išlo. Sve je super. Mada mogli bolje, malo. I da se vratimo na početak, vučenje konopca, vuča konopca. Bilo je padanja, bilo je svega i svačega, ali i tu ste uspeli da proglasite pobednika, nije se niko ljutio. Jeste, jeste. Vuča, to je tradicija, to je nešto izuzetno koje se dešava u svakom udruženju, kad bude i to tih gulašijada. To je jedna atrakcija koja i treba da budi, koja je baza interesovanih ljudi. Dobro, pošto je muzika počela, sve ovo ide ovde kako treba, ovde na Kaluđercu traje će to do ujutru, koliko ja to vidim, kako ja to vidim, a lepo je mesto, prelepo, želimo vam mnogo sreće u narednom periodu.
Biće kupanje i u bazenu. I bazen je spreman za one koji malo preteraju. Jeste, jeste, jeste. Dobro. Da se raskladimo. Mnogo sreće u daljem radu, pa da se vidimo i sledeće godine ovde. Takođe i vama. Na kome se nalazimo danas je stvarno prelepo, a za to je zaslužan čovek koji upravo evo iza mojih leđa posmatra njegovu prelepu ideju da napravi bazen ovde na ovom mestu. To je moj drug, odnosno naš prijatelj Švaca, koga već znamo sa našeg TV kanala, upravo po nekim prelepim pričama iz Austrije koje smo pravili zajedno. I ovde možemo da kažemo da se ista priča nastavlja. Prelepe priče, ali u prirodi, u Srbiji. Kako sve ovo u stvari izgleda danas? Pa evo, lepo i prelepo i atmosfera je ekstra i hvala vama na što ste došli da uveličite naše druženje, veselje, tako reći. Ovo je već tradicija, četvrta godina za redom traje Golešijada. Ove godine je ovde kod mene na onom mom posjedu. Inače, do sad je bilo gore u centru sela, ovde je malo i priroda, malo daje čari i svega ima. I tako da je, eto, hvala Bogu, nema eksesa i sve okej za sad. Ne da je ovo prelepo i da je sve smišljeno kako treba, nego je stvarno ideja odlična, baš zato što je u prirodi, to još što je na vašoj lokaciji, na vašem placu, kako kažete, pa ništa lepše. Nego, kako vam se dopada ovo što lovci rade, pošto su oni kao neki akteri oko ovih gulaša? Pa dobro, kažem, to je tradicija četvrta godina i ja se nadam da će iduće godine opet biti ovde i učimo se na greškama. Ako je nešto bilo, ako je bilo propusta, pa 5-6 ekipa je otkazala, zato što su, sad je avgust, ono, juli, avgustu su svadbe i veselja na mnogim mestima, u mnogim selima i tako da nas je malo to omelo u druženju. Znači, obično nikad se ne zna što se tiče toga, uvek neko nađe neko rešenje i dođe, ali stvarno ove godine je mnogo bilo. Više bi trebalo da bude, ali nije se, eto, desilo se zbog tih veselja. Ja sam malo pre rekao gde se nalazimo i zašto smo ovde upravo u Dubnici, ali sad hoću da mi ti kažeš gde se nalazimo, šta ovde ovo znači i šta planiraš da se ovde uradi još? Pa eto, nalazimo se u starom selu, nekad je Dubnica bila ovde na ovom mestu u Brdima, ovde to je bilo stara Dubnica, tako se zove deo ovde, preko puta nas, preko samo desetak metara gore, to se zove mesto Kaluđerac. Jer ovde ispred Brdo je bilo, manastir je bio pre dva veka unazad, pred prvi srpski ustanak Turci su ga porušili i narod se dao zbegov i ono selo je selo gde je sadašnje selo, pored izvora normalno. Ja sam dobio neku ideju pre nekih 17-18 godina gore gde se održavala Golešijada oko crkvice, oko te vode svete, to je izletičko mesto ujedno, a inače voda je zdrava za oči i jedno dete iz Palanke je ozdravilo, pilo je tu vodu pre 67-8 godine i znamo da za vreme komunizma nije se smelo to da se širi. Da, normalno i posle 84. su meštani napravili onu malo od izvora napravili su iz jednog klena gde je tekla voda, gde se ono umivalo, ono stavilo neki lančić, belegu, kad je to uspjelo i oni su napravili posle, koliko godina posle, faktički nekih 20 godina, napravili su maketu kao crkve, a od tog izvora, jedno 300 metara u Brdu gore je bio taj manastir Svetog Romana koji je nažalost porušen. I onda sam ja ideju jedno po jedan deo radio tamo, onda sam kupio jedan posjed, jednu napuštenu baštu gde se nalazi bazen, pa iza mene gde je restoran za veselja i radimo tako, družimo se, pa još jednu tamo iza i preko puta i tako planiramo da napravimo jedno jezero ovde, desno 5-6 metara od nas, da malo kao neko da zaživi neki seoski turizam, eto ja s vremenom godinama polako, koliko imam toliko ulažem i tako tu se družimo i Folklorijada je bila pre 3-4 godine, dve godine za redom, onda čim ja nisam ovde, ja sam na stranstvu, to se ne održava, sad sam rešio da opet to ponovo obnovimo. Otom, potom. Ideja je odlična. Ideja je odlična. Još jedan primer, upravo moram i tebi da kažem, u stvari ti to bolje od mene znaš, primer porodice čoveka koji je upravo u inostranstvu video da treba da se radi, da se očuvaju vrednosti sredine iz koje si došao i u kojoj živiš. I to upravo radiš ti ovde, to rade, vidim, još neki ljudi u nekim drugim mestima, što je jako pohvalno za vas. Kako, u stvari, šta da poručimo, zašto da dolaze ovde turisti? Pa treba da dođu prvo roditelji koji su na primjer u inostranstvu, da dođu, dovedu svoju decu, jer ako u nekom selu nemate ovako nešto, njih vata zaborav. Znači oni više nema šta da ih veže, ni društvo, ni prijatelje, ni familija. Kad oni dođu i nemaju ništa, oni odmah se seli, idemo, vraćamo se u Francku, za Austriju i nazad. A lepotu ostavljaju ovde. Da, lepotu. I kad dođe, idemo na odmor kod babe, kod dede, onda im je lepo i onda zavoli. Znači mnogo deca se tako se odvaja od roditelja i na kraju šta dobijemo, ništa.
minus. Evo, zadnjih 4 godine kako su te vize ukinute, mnogo je dece otišlo. Mi smo ovdje imali 8 godina na ovom delu mali fudbal na pesku. Međutim, nema dece, otišlo je to za inostranstvo, nešto poraslo, tako da smo evo to sad našli neki način da organizujemo ovdje besplatno kupanje i druženje i to je da ih privuče, se družimo malo u prirodi i da bude svima lepo. Ja se nadam da će to iduće godine još da bude masovnije, bolje, lepše. Da li ima nešto lepše? Dubnica se nalazi na pola puta maltene između Petrovca i Svilenca. Mogu da se odluče gde će, ali imaju gde da dođu. Ko voli prirodu, da, izvini. Upravo to, ljudi koji vole, pričamo samo, nema šta. Oni koji vole prirodu i koji hoće da borave ovako, odnosno hoće da očuvaju tu prirodu. Ovdje nema zagađivanja i zagađenja, nego mora da se vodi računa da se sačuva sve ovo. Da, pa mi smo 20 km od Petrovca na Mlavi, 15 od Svilenca i od glavnog puta smo 2 km u šumi. Znači, zavučeni smo ovdje u ovom delu gdje je priroda, gdje je lepo i najveće da se fino, da se osjeća čovjek prijatno, neko voli da ide u prirodu, neko voli kafane u gradu i tako. Ima muzika, ima bazen, ima priroda čista, ima mesečina, ima komaraca malo. Pa komaraca nema, jer Svilenac svakim času države redovno i prskaju ovih helikopterima kako idu, redovno avionima, helikopterima, ne znam čime, da, i ovaj, da je stvarno, evo vidjet ćete da nema, da stvarno poneki naiđe, ali je, s obzirom da su kiše tako bile aktualne ovih dana, nema komaraca. Da, to primećujemo, ja sam malo našalio kad sam rekao ima komaraca da čujem šta će da kažeš. Ništa, ja mislim da i turistička organizacija i Svilenice Petrovca treba da ovo malo pogledaju, da razmotre pa da uvrste turističku ponudu, jer ovako nešto nama treba, mi imamo mnogo toga da pokažemo i da prikažemo onima koji ne znaju za nas. Pa nadamo se, ja sam ovih dana u pregovorima sa Skupštinom opštine Svilenac, raspitivao sam gde i kako šta dalje krenuti, ulagati, da bi znao gde sutra šta me čeka. Jasne. I da nam bude svima dobro i da imamo neko zapošljenje, da neko ostane da radi tu i da ne ide da beži iz Srbije, kao što smo mi morali, kako se kaže, hlebom, trbuhom za hleb i tako. Televizija Mlava je sa vama, vi to znate dobro i dosta nas gledaju ljudi preko i idemo preko, pa snimamo tamo te priče o mukama našim, da, koje nas tamo snalaze, ali i onome šta uradimo ovde. Prema tome, želimo mnogo sreće u tim nastojenjima da ostvarite vaše zamisli, vaše snove. Hvala. Ako je to tako, a mislim da je tako, i da se mi ovde viđamo mnogo češće. Hvala i vama i puno sreće i uspeha u radu. Živimo.